Pošto na listama poslaničkih grupa više nema prijavljenih za reč, pre zaključivanja pretresa pitam da li žele reč predsednici, odnosno predstavnici poslaničkih grupa ili još neko ko nije iskoristio svoje pravo i člana 96 poslovnika. Čekajte, dajem 10 sekundi gospodinu Šešelju. Izvolite. Samo da čujete sa YouTube-a kako je Igor Bečić nazvao italijanskog državnika, molim vas. Molim. Ko ovlašćeni 10 sekundi ima. Ima, da, dosta više mi. Više, sve vam je. Izvolite, gospođo. 10 sekundi i molim vas, da. Ajde. Ajde, bolje. Toliko ima, piše. Da, daj mu. Evo ga mikrofon. Aj sad. Molim vas, šta je sada, šta hoće? Izvolite, molim vas, dajte da završimo ovo za 10 sekundi. Gospodine Rističeviću, 10 sekundi, molim vas, gospodine Šešelj. Poslovnika, gospodin Vukadinović, izvolite. Hvala.